Dan 12. 11 i 57. A pazite, Šta? Ako već spavaš, je li tamo u krevetu? Pa naravno da spavam. Dobro. Ali to nije njen krevet. Tako da sam to njen krevet. Pa nije njen krevet. Nego čiji krevet? Ovo su i naš krevet. Znam, ali brate, ovo je taj krevet. Ali šta je vaš problem? Ja nisam ni zašto vratila. Ne, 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 sad ću slušati. Sad sam ti ništa, ne kažem, slušati. Nisam mi se vratila. A znam. Žena je nama ne krenula jučer. Zašto zbog matori? Cijela tu priča je zbog matori. Pa to je ljubomora da oni se tu... Pa naravno. Ja vas, šta, vaš ženski vidjeti, ja nikad neću da shvatim. Ne mogu uđem u vaš mozak. Cijela ta priča i situacija s sinom žestom zbog... Da sam ušao u vas mozak, ne bi se triput razvodio i želio. Mene je Aleks napala zbog matori. Zato što je matora jutro s meni priznala kad smo bile vam u dnevnoj sobi, da ona nju i kao to rekla. To je materno djelo. 12 i 13. Pričaj mi šta se sve dešavalo. Pa šta se dešavalo, malo mi se naljutila drugarica moja dobra Marijana, ona je tu malo ljuta bila posle jednog klipa koji smo gledali. Prosto se viđalo da ja tu ništa nisam uradio nešto ekstremno, ona se naljutila, evo da jutros prolazi pored mene, to jest ja pored nje i ne pričamo. Nećemo najvjerojatnije ni pričati, to me malo sad pogađa jako. Reci mi, odakle tolika hajka Filipa Cara prema Marijani? Au, znači to je ozbiljna tema, to je prije tema nego matora i ova, ako ćeš iskreno. Najlepše čuvam za kraj. Da, pa jednostavno prosto očigledno je da je da se dopisivali, da je pisao da bi, ne sigurno da jedu čokoladu, ako ćemo iskreno. Tako da su svi provalili da je on njoj pisao i možda se između njih nešto i desilo, ali neće ni jedno ni drugo da kaže takav neki moj osjećaj, jer mi je prosto neverovatno da toliko su jedno za drugog zagrizli. Čuo sam da su izašli ti snimci, ali neće to biti lako kada, ako je to već pročitala ili pogledala Crna mamba, bit će tu zebancije, jer dok se on dopisivao sa njom i pokušavao da se vidi sve te govorne poruke, on je već bio u ozbiljnoj ljubavnoj priči sa Crnom mambom. 12 sati i 32 minuta. Što se tiče mog Irminog odnosa, eto, imam pravo da se distanciram, baš sam pričala i sa Karićem, da ja dođem, da se muvakav sa tobom ovo ono, pa ti odeš muvaš se sa Janjušem vamo tamo i sve flertuš, pa onda dođeš kod mene i kažeš nije tako, pa čučeš kod mog kreveta ovako kad je nedelja spavanje, pa mi nedostaješ mi, volim te, pa mi šalješ ljude da mi kažu kako nedostaju. Brate, neću bre, više mi je muka da budem mala, debela, kepava devojka koja ide, trči za nekim i posle ispadne, e, matora, zašto ti trčiš, zašto kvariš ovo, zašto ne trebam. Pritom, ne sviđa mi se sad ona nešto da bi ja sad ne znam kako išla za njom i sve. Ne, nego su se sprdala ko što su, mislim, sprdala ono, flertujem ko što flertujem i sa nekim drugim devojkama. Evo, jedino što mi je sad onako, da kažem, da je malo, da mi neko malo više prija, a stvarno nemam problem da kažem ako mi se bude sad nešto svidjelo ili počela mi se rađa emocija, prvo ću da kažem zbog sebe jer mi je tako lakše, a nije tako, to je Aleks, ali da mi prija više od svih prija mi. 12 sati i 53 minuta. Šta je rekao? Kaže, ovo je bio Davija Gnjurca. Jao, meni on hit. Znači, iskreno ima godine neke pozitive. Ili su dosadni, ili su baš pozitivni. Ne, Salom se najluđi. Baš je luđi. Najluđi majke. Ali da ti ja kažem, Boga mi, on je Sandra, ja ne znam šta se ovo dešava. Mijenja li on Dina ili ima neku svoju drugu ulogu? Ne, nevjerujem. Ne znam da li bi Sandra bila sa bilo kim tu. Možda sa Carem, čini mi se da paca neke. A, meni isto. Ali ne znam. Sale se ne predaje. Ne, on neće da odustane. On tek kad njemu postane dosadno, on će da se povuče. Pa da. On je prekobac, preozbiljno. Da, ali svakako Car je zauze, tako da ono. Pa jest. Pa mislim, za sad. Ali vidiš što kaže Viki, sve što je zauzeto može biti oduzeto. Da, sem za mene. Pa je.
13.35. Kako ti se čini Mensur? Mensur mi je tako dosada. Stvarno. Šta misliš koliki je Mensur? Pa, kako se tako nosi, verovatno mali. Bravo! Bravo! Mensure! Nemoj sada da ispadam. Pa ne trebaš da se tako nosiš ako imaš nešto. Denis, ja te obožavam. Stvarno. Pa ne, okej, možda na Instagramu neke slike, okej, telo. A onda kad ga ti vidiš živo, sve to... Stvarno. Bravo, Denis. Takav je lik. Ne, nego se nafuro sam. Nije simpatičan. Nije on bolan takav. Nije on takav, on se nafuro u glavi, razumiješ? Pa zašto? On kafan. Da. Mala kafana. Našao klinku 17 godina da bi bio u priči. Da bi se pričala. Šta je bre koja crna ljubav, nemojte me zajebati. Zna se šta je ljubav. 13.46. Dragi zadrugari, pre svega vas obaveštavamo da smo doneli odluku da kaznimo Marka Nedeljin honorarom zbog ulaska u hotel. A sada je vreme da počne radio emisija koju uređuju i vode Janjuš i Stefan Karić. Ja i Stefan znamo dosta tvojih atraktivnih djevojaka sa kojima si čak i sa estrade i... Sa estrade imao i odnose i bio u vezi. Prosto si prva osoba, jedna od prvih ovde koja je, da kažem, bila intimnija sa nekom djevojkom. Prosto, da li možeš nam objasniti zašto je to tako i da li si ti stvarno... Naravno. Perač, isto tako, izvini, Janjuše, moraš da priznaš da i postoje ljudi koji su tog opredeljenja, a naravno da imaju kao paravan i ženske osobe pored sebe, tako da... Prvenstveno poštovanje Stefane, poštovanje Marko. Hvala, častno hvala ti puno. Samo me mama zove Marko. Dobro, ja niče. Biti u studiju danas sa vama i da sad porazgovaram konkretno o nekim dešavanjima. Šta bih vam rekao konkretno oko afere? Imaš su slobodu, sada si sam, možda pričam, da li... Niko ne može da te prekida tebe, zato smo ti pozvali, ali možeš da kažeš. Ja to generalizujem da oni koji pričaju ružno o drugima, uglavnom govore kakvi su sami oni. Da li ja smatram da je ružno biti gej? Ne kažem da je ružno. Ja poštujem svako opredeljenje, ali za mene i za moju porodicu, kako sam ja vaspitan i kako sam odrastao, je to apsolutno kontra kako sam učen i ne želim da se takva etiketa nameće meni niti mojoj porodici. Ja nemam šta kome drugo dokazujem, svako vidi šta može da očekuje od mene. Štefane, jel ti se desilo nekad da ti dođe da ga uzmeš u ruke, da probaš ono... Ne mislim nego ta afera. Da li definitivno nemaš nikakav osjećaj za muškarce? Ja nemam nikakav afinitet, apsolutno. Na primjer, ja kad sam igrao košarku, tako uglavnom smo se tuširali posle treninga. Svi muškarci, mislim, svi se tuširamo u dvoje. Ja se bavio takođe sportom, inače. Jeste se tuširao sa momcima? Igrao sam futbol u Partizanu i Hajduku sa Aviona. Pa jeste se tuširali svi u kabinama, ja znaš šta pričam. Nikada nisam imao situaciju, niti slično, niti bi ikada pomislio tako nešto. A da li ti nekad, meni se na primjer desilo kuma mog? Ja i kum smo se često tuširali zajedno, Ivan Rabrenović, moj brat iz kum. I mi tako, ja nekad uzmem ga dok se tuširamo. Ali nisam imao želju, znaš, za dalje. Nego čisto da probam da vidim kako je. Da li ti se to, na primjer, dešavalo? Ja razumijem, Janjuše, da ova emisija je u studiju generalno zanimljivo humorističkog karaktera, ali takve stvari nisu... Ne, ovdje je samo iskrenost u pitanju. Moramo iskreno pričati, Stefane. Ovo jeste možda... Apsolutno adekvatne za nečiju etiketu, jer ta etiketa treba da se prati i da se izgura svih 10 meseci. Apsolutno ne želim da išta imam vezano za to. Apsolutno nikada nisam imao nikakvu povezanost. A da li si ti svesan da imaš podršku napolju što se tiče te gej populacije i da imate ti i Marko dosta zajedničkih profila na Instagramu? Malo pre nam je stigla, eto... Evo, pa mogu da ti pročitam par ovi kako se zove Instagram stranica, jer oni ne mogu još da shvate. Znači, bilo koja priča ovde krene, bilo ko odmah se prave, kako se zove... Instagram stranice i ljudi koji vas obožavaju i vole. E, malo da su ozbiljno, reci ti meni, brate, kakva je situacija sa Ciriškom, Snajkom iz Sremske Mitrovice? Pričamo o Sanji, jel? Pa da. Pa, znaš kako, više da ti pravo kažem, Janjuše, ne znam ni sam kakva je situacija u kući. Pa, u kakvim se sad treba? Ma, ne znam više ni sam. Mijenjaju mi se osjećanja prema curama. Ko ti je ovako sad najdraža djevojka, ovako i najsimpatičnija? Pa eto, Janjuš, da tebi kažem, bila mi Marijana top. Ona je meni uvijek bila top. Ja sam tu uvijek njoj govorio da ona je meni top. Ja sam nju bio otpisao Janjuše zato što sam uvijek bio ti malo s njom. Jebi ga, ja sam tu opet ono kao bio kulturan pa nisam se tio miješat. Pa onda eto, ta bila situacija gdje se ti malo
pridružio Sanji. Nije, mi smo se šalili. Pa pridružio, pa dobro, ja bravo, kažem, baš biram riječi da ne bi bilo ovo bravo, pridružio bravo. Sanji, jel tako? Jeste, onda je to meni možda malo, ja iskreno kažem, ne glumim nikakvog šmekera, meni je to malo onako zasmetalo, nije bilo baš sve jedno, pa jebi ga, šta ti ja sam. Bio si zagrijan za Sanju? Yes. Bio sam do tog trenutka, sam definitivno bio zagrijan jako za Sanju, pa onda je malo to bilo, pa sam se onda malo ohladio od Sanje. Pa mi je sad opet drago. Znaš, ja mi više kako je stovi s Marijanom, nemam ti šta pričati, ja mislim da ti znaš isto najbolje. Tako da, znači, sam koja je najdraljiš, što bi nisi pa, pa da kažem, eto, Sanja mi uvijek u top 1-2. Sanja, jeli? Tako je, da. Koliko si ti visoka, Tačo? Ustani da vidimo. Pa, rećemo otprilike 2 metra da zaokrožimo. Ustani da te vidim koliko si visoka. Raširi ruke da vide i raspo ruku kao rebrača. Evo, pogledaj možeš da pomeriš. Da. Stvarno, Stefan. Neverovatno, ovo je stvarno. Tvoje proporcije su neverovatne. Da, veš, vidiš da imam dalje noge nego ti. Duže ima noge. Da, evo, pogledajte, to moram da. Da. To sam sad htio. To sam htio, evo, pogledajte i noge, pogledajte, da ne bude, ja sam 2.12. Znači, ja imam ovdje. Evo, gdje je njen kuk, neka to, evo, pogledajte. Da. Moj kuk sad imam je malo štiklice, ali nema veze. Ovo je ona suknja od onoga lateksa. Lateksa. Da. Lateks. Udarila je glavom od ovaj, kako zove? Peto. Peta od udario tu, jel? Da, napao me. Mene sve životinje u ovoj kući napadaju. Prvo Ana, sad Peto. A koja ti je Ana životinja? Ova Ana, ne znam. A na koju te životinju podsjeća? A nilski kon. A čekaj, ovdje te Peta pogodio? Da. Pa šta si radila, šta si se njušila? Pa iskola sam jaja. Znaš da ti da ja volim jaja. Pa čekaj, ti si dolje gurnula glavu i on te opalio. Da. Pa ja sam bila prvi put u životu u kokošini, ako znaš. Nisam ja za takve stvari. A verovatno, verovatno mi je i posljednji put. Pa što, ne mora da znaš. Na mesi sam ja išao te. Moje lastih ti. Jesu to trojke, to je prirodno ili silikon? Pa to je moje sad, ja sam platila. Sedi sreće, sedi. Ako možeš samo da vide i minđuše, svetske minđuše. Evo, ja sam sigurna da su ove minđuše svetske imale više kadra samo nego neki zadrugari. Da, samo stani tamo da pokažemo minđuše. Evo, to su moji mali penisi. Da, to su njene minđuše koje nikada još nisu ovdje. Sigurno li ovo nekad, jesi probala da? To, misli Stefana ovako da ovo radiš. Da, to su minđuše koje još niko nije doneo u Srbiju, ja mislim, i dalje ti unosiš taj neki svetski. Da, da. Jel' tako? Donela sam malo u Londona sad na Balkan, ja sam živjela. A sad, trenutno, šta si sad, na primjer, evo? Evo. Taj styling je za? Pa to je za svaki dan, možeš i da ideš u prodavnicu, tako, možeš neka, da ideš na sahranu, tako. Tako na sahranu, jel? Da, možeš kod tako frizera, to ti je tako unika. Univerzalni styling. Univerzalni vojnik. Možeš da ideš bilo gdje. 15:54. Svi znaju s kim se ti družiš, napolju s kim si dobar pevač i ovako neko. Da li ti je neko pričao nešto možda lošo u Irbi? Nikad u životu nisam imao. Misliš da oni ne poznaju devojku? Nikad nisam imao konverzaciju sa bilo kim o bilo kome. Ja pitam ime. Niti to mene zaista zanima. Ovaj, to što znam ja neke ljude i tako dalje, tako dalje, nema veze sa ovim učesnicima ovdje. Niti se oni druže, to što meni neki ljudi nevezano za estradu pokazuju njihove pozadine životne, to je već neka druga priča. O tome su oni trebali da razmišljaju, ne ja, lično. Da, nego si aludirao na to, ti spržen mozak, jer rekao da ti nije neko pričao neko. Meni to djeluje, meni djeluje tako. Da su mu rekli da sam mangup i on je meni rekao da sam mangup što sam rekla neke stvari. Odjednom je čovjek promijenio priču. Odjednom je čovjek promijenio priču. Mnogo me uvredio, iskreno. Ja stvarno njemu sve najbolje. Ja nisam zlonamjerna. To je velika razlika. Ja znam ko ovdje Benigan i Maligan. Kaže Aleksandra da su te često viđali ispred Drajzerove. Molim da. Ja sam tako čula. Ma tebe su vidjeli tijesto na znaš šire stvari. Mene su vidjeli na svoje drajzerove. Na tvojom mjestu, to je tvoj posao, ali ako neko vidi i pogleda nju sa strane, ako vidi nju neko i pogleda sa strane, ona na sve liči. Ona na sve liči, ja ne želim da je uvrijedim sad. Ona na sve liči, osim na jednu damu i pristojnu djevojku. Mislim, ovo kad vidite, ovo vam je ono, znate. Mesto godu ti šnjakinju i predstavljaš, pozivaš se na roditelje. Ponašanje, ti si moralan.
A ljubav, ja i tekako imam stav. I tekako dobro je za... Struk 63, vidi, bokovi, a 98. Tipična, ona, nazovi džiberka, klasična, ona, znate, koja nema... Ja sam obrazovana, elokventna, vaspitana, ljubazna. I nekulturna. Svako ko je sa mnom ovdje razgovarao, mogao je to da uvidi. Ja sam moj rekao. Ko niješ sa me, briga. Ako imaš još neko pitanje, molim te. Ali ja ne vrijeđam. Hvala. Vrlo sam raspoložen da nas rekomendariš. Ivana, kad te neko prvi počne vrijeđat, budi siguran da si ga doveo do nervnog sloma. 16.03. Jel ti se Stefan dopada kao muškarac? Pa, relativno da. Šta znači relativno? To jeste jedan problem. Pa relativno, zato što ima neke... Izjasnila se devojka posle ove situacije, ja čak s njom neću i da pričam, pošto ako me ovako braniš na način kako... Ako ti je zaista stalo do mene, pošto moramo sada da pričamo i da vodimo dijalog ispred svih, što mislim da je jako ružno, ukoliko misliš i želiš da budiš sa nekim, onda si sigurna u nešto. A ne radi se o relativnosti, radi se o relativnosti, pošto ti kad god se naljutiš, samo kreneš da šutiraš i da kažeš mrš od mene. Ja tebi u životu nisam rekao mrš. Kao što vidiš na klipu, kao što vidiš na klipu, dozvoli. Kao što vidiš na klipu, ni jednog trenutka. Ja sam napravio, kako kažem na engleskom, express myself, izliv emocija. Ja sam ti pokazao. Ali u zraku moljenja i pokazivanja da ti... Pa samo koliko si dozvoli da ti odbrojim. Ja ni jednog trenutka tebi ružnu reč u vidu mrš nisam rekao. Tako, molim te, pazi kako izgovaraš, jer samo me odbijaš time od sebe, a dovoljno time što kažeš o relativnosti. Znaš šta znači teorija relativnosti? Znaš šta znači to? Jer znaš šta znači to? Znači i da i ne. To znači da ti definitivno ne želiš, možda i želiš i ne želiš. I to je zašto ja ne želim da budem sa tobom. Jel ti razumeš o čemu se radi? 16:11. Mija, da li si spremna da se boriš za njega? Da li ćeš malo da se prilagodiš, da se malo promeniš? Pa ja se trudim, ali on čim nešto se desi, on samo kaže, ajmo ti... Napolje, nema da važeš, ja stvarno... Što tako pričaš? A jeste. A čekaj, pa postoje kamere. Ti postoje odmah, kamere, ajmo ti mojim putem, znači pa postoje... odmah, čekaj. Postoje kamere, kako ti ne razumeš? Kako ti ne razumeš? Pa sa takvim tvojim stavom ja ne bi s tom išao ni u šetnju, a kamo li da budem u vezi, devojko? Pa dobro, što mi je fizički privukao i zašto sam se zbližio? Ali sa takvim stavom, ko te brže očara, još brže te razočara. Ti, devojko, sa moje strane, ja više ne želim i da pričam s tom. Jer ti, apsolutno, a ti apsolutno nemaš poštovanja. Apsolutno ni malo. Toliko sam ti pažnje posvetio na lep način pričanja. Ti kažeš ja tebe menjam. Ne, ja te pokušavam da prilagodim sebi, a ti treba mene da prilagodiš sebi. Morate oboje da se trudite, naravno, za jednu vezu. To znači uzajamno da se prilagodim. Treba se prilagođava. Ti mene ni ne smatraš. Dozvoli da ti završim. Ti mene ni ne smatraš. Ti mene ni ne smatraš. Ti mene ni ne smatraš. Za tvog brat, kako reći, para u ovoj situaciji, pa nekog, da kažemo, dečka. To je poenta cele priče. Ja se tebi sviđa, Stefane. Naravno, da. Ja se tebi sviđa. Ja se tebi ne sviđam dovoljno. Sviđa. Zato što se tebi ne sviđam dovoljno, nećemo ni pričati. On samo ima neke zamjerke. Promijenite neke stvari vaše koje ste imali do sada. Neke se stvari odrekite u korist emociju, u korist ljubav. Vrate to. 16:38. Jeste vas bi bile drugarice? Bile smo drugarice. Zašto je puklo to prijateljstvo? Pa pitajte nju, eto. Joj nije jasno. Nisam kompleksirala što ona tebi ovdje nije prišla, što nije prišla. Apsolutno. Nisam si kompleksirala, nego sam bila ljuta. Ne treba onda priča umjesto tebe. Razumeš, i tebe znam ceo život, pa ti i ja se nismo družili. I ne očekujemo tebe da mi priđeš. Ti si mi više prišao nego što mi ona prišla. Razumeš? Šta misliš? Ona je očekivala da će ona s njom da blej, da ovo onako. Sandra ima ovdje svoj fazon, svoj stil, ima tu priču. I ona je tu pogodila. Sandra, si ti bila otvorena prema njoj da se družite? Jer Sandra se javi, Sandra, ali ima svoj... Otvorena za druženje sa njom ovdje. Ja sam prvih nedjelju dana namjerno nisam bila najbliže sa njom. Bile smo u okej odnosima, dođe, priđe, znači sve to. Dođe, priđe, sve to. Apsolutno. I ja sam je posle nedjelju dana rekla, da sam vrlo lako mogla da se družim sa njom, da je stavim u svoju suknju, maltene, uslovno rečeno, nije uvreda, i da je vučem, i da je kažem ovo da spremiš, ovo da kupiš, ovo ono. Tako se ne bi nikada snašla u životu u realitiju, jer mene niko nije vukao, nego sam ovdje kao luda mara bila mjesec dana prvih. Znači, i pustila sam je 7 dana, vidjela sam ima to neko svoje društvo, to je Ante, to su ove, ova, kako se zove, Bane, i ono, Bane, i ono, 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 i
Ne, uopšte mi nije sramota. Uopšte mi nije sramota. Prvo mi imamo zajedničke slike. Jeste. Prvo mi imamo zajedničke slike. Ja nju pratim. Ja te molim, Stefane, međusobno se plaši. Pomagaj da me. Apsolutno jedno od drugoj znate mnogo. Apsolutno jedno od drugoj znate mnogo i plašite se i ne želite da iznesete jedno od drugoj suštinu. Ajde, molim te. Sigurno, sigurno. Sigurno, sigurno. Mnogo da izneseš. Ajde, idi, sedi, ćuti. 16:47. Mene Filip lagano pita, Mija, možeš li da mi spremiš? U stvari, prvi put, ono mene nije, ja ću da spremim. Da, ja sve i to uopšte, znaš, meni ne smeta i da operem sude i da spremim i to sve. Ja se kupam, tu ođe ispita sad kada se ne kupam, kada sam glibava, kao da smrdim. To mi je baš ono da kažem, ružno bilo da on to uopšte, on je meni to sinoć rekao. Da ti to momak kaže, pa onda nisam s tobom ako si takva i zdravo. Nije u redu da je to rekao. On je u lajfu rekao da... Mislim, ono, nebitno, skroz. Što su se posveđali što neće da se kupa? Ne, to uopšte nije bilo. Ja sam na njemu rekla, ja sam sad mrtva, umorna, baš mi se ne kupa, hoću da operem kosu, ne volim da perem, znači... Ali ružno si joj rekao u lajfu da se neko... Nije lijepo da se to rekao, nije, da se nije kupao. Evo ja ti kažem iskreno. Pa da li mislite me zanima vaše mišljenje šta sam joj rekao, brate, kad vi nećete mene saslušate. Da vi ja mene hoćete da saslušate... Ja slušam i tebe i nju. Apsolutno niko nije hteo mene da sasluša. Apsolutno mene zanima mišljenje ljudi. Kad me bude bilo zanimalo mišljenje ljudi, uzmem telefon, otkrenem vas i pitam... E, mogu da te pitam i to je to. Šeta, šeta. Ne, niste vi dozvolili, nisam rekao se ne kupa, nemoj da okrećeš moje reči. Vi samo zaključujete ono što želite da čujete. Da ste hteli da čujete suštinu, poentu izlaganja, onda biste čuli ono što niste hteli suštinu da sačekate. Suština je bila poenta negacije. Ja je nešto kažem, ne razumeš. Pa razumem te. Ne razumeš. Ne razumeš. Ne razumeš. Ne razumeš. Ne razumeš. Vrlo prosto. Ja sam njoj rekao, ne, možeš, ali ti meni ne dozvoljavaš da završim. Šta je poenta bila izlaganja kada sam rekao da smo se posveđali? Poenta smo se posveđali oko banalne stvari. Strelac. Poenta da smo se posvađali oko banalne stvari, čak to da li će se kupati sad, posle ili sutra. A ne da smrdi. Razumem, ali ti si to rekao na takav način... To sam rekao na način koji vi ne dozvoljavate da sačekate, da čujete... Ali ne, nemoj meni da se obraćaš sa vi. Razumeš? Moraš da uvijek da staviš čak u petima. A ja, vidi, možemo da radimo test inteligencije svi zajedno. Možemo da radimo test inteligencije svi zajedno. I onda ljudi koji imaju ekvivalentan ili sličan mom koeficijent inteligencije, može da se raspravljali priča o nekoj tematici sa mnom. 16:53. Sandra? Znači, tako, sviđa ti se car, jel? E, sad. Sandra, kaži da sviđam. Ej, kuku, meni. Ali dobro, nije, meni ste ti jedino prelijepi. Ali, evo, iskreno. Ali, znam da ti se ne sviđa car. Ja znam koji s tebi momak sviđa u ovoj kući. Evo ga, evo ti ide, da. Ja ću se premestim do njega, kada znaš kad si pitan. Jesi, Dino rekao, kaže, hoće da se premestim. Lupa gluposti, ovaj samo smije. Ne, Dino, da je dobar momak. Dino je predobar momak, meni je krivo zbog toga, meni je dobar. Jesi, i vrijedan je, i dobar je, i... Jeste, kralje, kako ja... Ajde da te pitam, ovako ko sestra. Da te pitam ko sestra, kako ja mogu protiv sebe, evo ja sam. Ne more, ne, nego znam. Ti treba boš nekim sažaljenja ili nešto. Ali ti si jednostavno stvorila sliku kao drugi, to je to. Ja ne mogu da poljubim nekoga kad ne mogu. 17:37. Marijana, jeste ti zaljubila u Janjuša? Nisam se zaljubila. Odlepila? Ne, nisam. Nisam se zaljubila, ali mi se sviđa i to je. Otvoreno priznaješ. Šta vas sprečava da uđete u vezu? Pa nepoverenje, ja nemam poverenje u nju. Ni ja u njega. Janjuš nema poverenje. Da. Što, Janjuše? Pa nemam poverenje u ženi. Misliš da ih se sviđa neko drugi, ona samo u tebe gleda. Pa nema poverenje u ženi, treba prođi neki period i... Dva meseca, rekli smo danas, dva meseca da. Treba da prođe. Ne, stvarno nemam poverenje više i... Mogu ovako, sviđa mi se mnogo, iskreno vidi se da sam poludio za njom. To svi vide i da... Evo, opet... Pa vidi se, umjesto da spavaš, ti pričaš s njom. A ti voliš da spavaš popodne.
ja volim i ne spavam popodne, non stop vreme provodim sa njom. Eto, vide ljudi da se promenio zadnja tri dana. Da više. Ne, stvarno je tako, evo. I ona je videla, ne gledam se više ni sa jednom djevojkom. Stvarno sa njom sam najbliže, evo, vidjela i ona se promenio. Šta treba se desiti da biste vas dvoje ušli u vezu? Niko ne forsira, nego... Ne. Misliš da je, u stvari, plaše se Maje oboje? Ja se ne plašim Maje, odmah da kažem. To nije istina. Ja, to nije istina, naravno. To nema veze s vezom. Pa dobro, nije Maja ždaja. Maja kao kad će da uđe da ovde sve da ne znam ja šta. Ovde, koda, ti slobodan, ona slobodna. Kaži, Marija. Ja, napravili su te devojke čudovište ovde koda ne poznaju Maju. Mislim, bar ovi stari za drugari. Maja, ne, ne, čudeš se Maje, čudeš se puta sve. Kakve ja veze imam, mislim, Juda, izvinite, to nema. Ja Maju znam najbolje, bila sam 10 meseci s njom, tako da ovaj... Što? Nemaš sreće uopšte sa njom. Marijana, slušam. Ovaj, što se smijem? Ali prešao je na sanje. Ja nemam poverenja u njega, iskreno. Videla sam i juče ovaj klip i svašta nešto. Evo, popravlja se iz dana u dan, pa ću videti kako će to da ide. 17:45. Zašto si se smeo tokom klipa? A šta da radim, brate? Šta ti je smešno tamo? A šta da radim? Šta ti je smešno tamo? Pa ne znam kako ti objasnim, mislim, dopadaš mi se, ali... Šta da kažem, ja zaljubim se. Pa ne moraš to da kažeš. Dala si mi dva meseca, nemoj da bude kasno dva meseca, posle mi kažeš... Mnogo je dva meseca, ja ne mogu to da izdržim. Iskreno ti kažem, nemoj posle bude ako se s nekim djevojkama tu budem nešto zbližio. Ili te fore. Ja to ne mogu da dozvolim. Mnogo ti je dva meseca, jel da? Mnogima. Šta ti čekaš da neko uđe? Da uđe neko? Ne, nikada u životu. Gde ćeš ti? Pa sad ću doći, da ne bude tu da sam ja. O, sunce moje, ljubavi moje. Šta radi se? Evo, tražim Anđela. Ha? Rukice moje, gde si bre, Anđele moje? E, gde si? Pa još tebe čekam samo tebe čekam. Hoću, želim tebe, ovo me ostalo ne interesuje. Samo želim tebe. Samo tebe želim. E, pokaži onda. Pa kako da ti pokažem kad bežiš od mene? Pa... Uf, jedini ti sunce, ja krvavo. Denis, Janju se vada. Ne, ona mi rekla da... Jel mogu sa Denis? Može, sa njom možeš. Evo. Ljubića mi. Hoćemo utro, je. Da. Sa njom možeš. Polako, nismo mi lake. Da. Evo. Jedna plava, jedna crna. Da. Samo što ću ja morati neke štikle da nabavim malo veće. 17:52. Evo ga, pogledaj, Irmina faca, Irmina frizura, sve je pole. Poni, poni! Mal šibe, evo malo. Drugači ga ne možeš. Evo. Poni! Doći! Poni! Baci meni. Poni! Poni! Ćao, poni, neće, Milice, dođi vamo. Neću. Mene ugrizu. Poni! Mene ugrizu, majke. Neće, poni! Vidi Dina. Neće, ajde. Vidi Irmina, boja kose, sve. Pa ajde, mazi, pogledaj lice, pogledaj, molim te lice, pogledaj. Pogledaj majke ti. Je li isto, pogledaj. Od sad ga zovemo. Pogledaj, kunem ti se, gledaj frizura, isto Irma. Ajde, mazi, dok možeš. Pogledaj, sreće ti moje, pogledaj ovo ljubavi, gledaj glavu. A meni žao da ga vređa, a što ga vređa? A što ga vređaš? Stvarno, neću da te vređem više, poni. Samo imaju boju kose istu. Nisu, verujem. Je li, ali njegovo, je li ovo priroda? Poni, je li ti to prirodna boja kose? A, on je prirodno, on ima nadogradnju. Jer mi biće ovo kako sto. 17:53. Kako bi te sad gurnula dole? Znači, u tebi se vidi, ja sam tebe odmah kad sam video sreo, znao sam da si ti ta. Ja juše. Ozbiljno, znao sam da si ti ta koja... Stvarno? Nisi kao druge. Aha, da.
A kakve su druge? Pa, lake. Lake. A kakva sam ja? Pa ti... Pustiš da prođe malo vremena i to normalno. Se... Normalno. Pa da, da. Da. Ti si za ozbiljnu vezu. Koju ja čekam odavno. Zašto taj osmeh takav? A? Zašto se smiješ tako? Zato što lupetaš gluposti. Ima neki mogu da si... A kako ću ja tebe da shvatim ozbiljno? Ima još neki mogu da se tebi sviđa da ja znam? Ne. Sigurno. Sigurno, tebi devojka još neka. Molim? Daj, nemoj da me... Imam to postojiš pitanje, pa da se ne vidi po klipu. I sviđala klip, koja je to emocija izjavljena? To nikada... I ti se smeješ na svetu. A šta? Ba, vidi se da je iskreno. Znaš da ja pusti tu ironiju. Ja jezda sam ja ironičan, za to nije uopšte ironija. Ja ne znam kako se ti šališ kad se ne šališ. Stvarno, kako ne? Da, a ne možda provališ to? Mogu da te provalim jedino kad dođeš tako, kad smo na samo, kad nas ne gledaju ljudi, onda mogu da te provalim. Da si, ajde, donekle ozbiljan. A ovako samo se za... Kad bi znala. Da ja svaki noć kada legam, pomislim, da li kašljaš? Da li ti curi nos? Da li ti je hladno? Da li duva klima, da li treba da okrenem na drugu stranu? 18 sati i 3 minuta. Marijana, on je rekao da bolje da ne progovori šta ti radiš već, kako je rekao, čime se baviš. Ja znam, devojku ovdje je najlakše napasti kad nema šta drugo kažeš, nego kažeš to što on priča. Ali ja ovaj kažem, evo sad, evo, uporno... Ja priznam ovako, Marijana. Ja uporno njemu govorim da on da sve dokaze, da kaže tim ljudima da izbace sve što imaju. Da izbace sve što imaju, ja nemam problem s tim. Znači, ja sam 4 godine u realitiju, ovdje 3 i pre u nekom drugom, tako da do sad bi izašlo nešto da ima, a nema. Tako da ćemo se ti ja goniti što se tiče toga napolju i ti i još neki ljudi ovdje. Što se tiče Filipa, on je meni... Ovako odmah da se obrati za Rinjinom odvjetniku. Evo kako odmah skači, pa boli istina, tako da puno moći. Boli istina, rekao si da nećeš da komentarišeš, odmah si poskoči, videli smo svi. Do sad ja nisam vidjela Filipa cara tako kako pijani kao onaj dan kad se svađao sa mnom, zato što ga je pogodila istina. On je rekao da je pisao još nekim curama, ne samo meni. Tako da nisam ja jedina devojka koje on pisao, on vidiš kakav je. Ja sam slobodna, on je zauzet, on piše svima redom. Svima redom piše, ti si jedna lažovčina, teška, da, i Maja će tek da vidi ko si, šta si, pošto ti si zauzet, ja sam slobodna, vidiš šta sve radiš. Ja mislim da trebate malo više da obratite pažnju na ovaj odnos između ova dva drugara, a ne između mene i njega. E, to sam, upravo sam to htjela da potegnem. Sandra, Marijana je iznala optužbe da između tebe i cara je pao i poljubac neki. Prvo, meni Filipa nikad u životu nije pao poljubac. Drugo, to što Marijana sad pokušava da kao prebaci, jao, čuvena priča, nemoj slučajno... Stani bre, Janjuše. Sad će ona sebe da spasi od Maje zbog Janjuša i cara kome je prilazila na krevet. Svaki put kad Janjuš izađe iz sobe, Marijana priđe kod kreveta i to sam ja primetila, pa onda meni car kaže... Ne, nije istina. Pa, tražila sam vitamin C. Nisam ja došla i legla. Ovako, možeš da mi daš vitamine? Mislim, ja mu kažem, ne navlači se mi bedu na rada. Ući će Maja kada. Poljubili su se na blic. Nemoj da daš. Se na blic, koliko se ja sjećam. Blicali smo se. Ova jeste, zblicali smo se. Kada, Marijana, kad se to da... Poljubili su se, pa zbog toga su se posvađali Maja i Filip. Maja je mnogo dobro, sada nema razloga, bude ljubomor na mene. Drugo, ja sam bila jedna od tri devojke. Marijana, draga. Ja sam bila jedna od tri devojke prošle sezone. Ko je Maja? A na primjer, ti mene ne možeš da nazvaš. Šanse, si bila jer ja mogu sezone. Da vrištim koliko god hoćeš, koliko hoćeš da ti kažem da je Maja. Ali ja sam bila jedna od tri devojke koja je Maja bila apsolutno sigurna ovdje. Ja. I nikad ljubomorna. Dobro, Maja je bila ljubomorna, čuti. Tako da, ne možeš da prebaciš Maju, vidi, nema sile. Zašto da pravila scene? Ma Maja pravi scene svaki dan. Ona pravila scenu kad mene neko prođe ovako me takve slučaje. Ja ne prebacim Maju. Maja, ja ćemo ti te kako zvažati. Ne možeš da se odmariš kad uđe. Tako da, Maja, očekamo
Vlade, pozdrav. Ne prezivena i Filipa nikada u životu nije postojalo ništa, niti će postojati. Nikada u životu Filip i ja nismo bili u takvom odnosu. 18 i 13. Car Janjuš, velike žrtve Maje Marinković i Marijane i Irme i Ole. Sve su, sve šta oni ti mene spominjaš u ovoj priči? I sve na najbolje ribe sve idu. Sve na najbolje ribe idu, a onda kao, Marijana. Pa ja ne znam šta je ovo. Ja, Bože, šta mi se dešava u realitiju? Ti misliš da ja hoću... Samo neka gori, neka gori, pa bilo što. A ti misliš da ja želim da budem s tobom priča? Znaš koliko me zavola uvoze te? Ti rekao ove priče. Aha, da, da. Ti mi reci, koji ćeš... Svaki dan, daj ne zajedno. Pa svaki dan. Kad čime te Ma lažeš ko pas! Ne lažem, ne lažem. S tobom pričam vrlo iskreno svaki dan. O Maji, o Saru, o svemu. Čime te potpadam? Druže, pusti mene, gdje imam veze s ovim? A šta te ja imam veze? Čime te potpadam ja? Lažeš kao pas. Ne, rekao si da se bojim ja neću. Jer ovdje mi danima ideš i kažeš kad ćeš ti malo da se upališ. Kako si mi prošle godine, ćeš i ove, ćeš i ove, ćeš i ove. Ti meni je... Tako ću i ove godine. Ti meni majku. Da. Druže, ja tebe ne sam ozbiljno. A što si onda poludeo i Majke teo da... Majke mi te ne sam tamo ozbiljno, života mi. Kao sa Majom napravilo kad je Maja lupala dole glavom zidu, kad si ti rekla si prodao dete. Ne, tad si mi bila draga. Oh, to jesam. Ne mogu da kažem, tad si bila uz mene i jesam. To ti nikad neću zaboraviti. 18 i 15. Znamo. Ja. A ona me napada. Za koga sam ja? Priznaj joj. A zašto si me pljuvala onda sva što si rekla u klipu za mene? Nisam rekla zašto za tebe, rekla sam... Šta sam rekla da laže? Rekla si zašto mi će onda, ako je to tako, ti veruješ drugima? Ne, ja sam rekla zašto ti mi će slučno brani. Pa, znači da je car ili hteo s tobom pa, da bude, ne, ali si hteo biti sa njim. Ne, nisam. Nisam, verujem da nisam. Nisam na tebe vređala u odnosu na car. Ja sam rekla da je car hteo tebe, ali da si ti htela njega. Ne, ja nisam htela. Veruj mi da vidiš te... Da si potvrdila da si mu slala poruke za te čokoladice i to. O, ne, vidi, da vidiš te poruke, bilo bi ti sve to jasno. Ajde. Veruj mi da vidiš sve to, bilo bi ti sve jasno. Ovo je sad ispalo sve u njegovu korist. 18 i 20. Kaže, ajde, piši mu na Instagram, tražimo broj, ja mu nemam, nismo se čuli odavno. Ja mu poslala poruku na Instagram. Tražiti taj tvoj broj da ti se javi. Odmah mi je poslao momak broj i na video poziv se čuli sa njim. I ja sam bila tu njegov prijatelj i tad je bio sam. Posle je bio sa 5-6 drugarki na video poziv, sljedeći put s Majom. Ja nisam znala su njih dvoje u vezi. Tek nakon toga su oni javno otkrili su u vezi. I ja sam bila u šoku zato što ja meni sve vreme govorim, a bolim ovo za Maju, ja ću to samo i da šutnem. Sve vreme je tako pričao. I ja se njemu jesam javila za reality, ga pitam kad ti snimaš profil, čoveče, prošlo je dve grupe, još nas nisu zvali. Da vidim ko je ostao još. Nisam pitala samo njega, ma, nego što. Ma ti ovaj. Ma lažete. Ovaj. Isto je tako i mene pričao kad sam ga pitala baš tad na sistematskom. Ja kažem, čekaj, ste vi ste me sazvao u vezi, što se dešava? Da. Ja sam bila na moru pre toga skoro 20 dana i dolazim kući i samo me bombarduju ljudi sa porukama kao Maji car zajedno, Maji car zajedno, odakle Maji car druži, odakle Maji car. Meni je rekao koji ja ću to da iskoristim i da šutim. Meni nije rekao tako, ne mogu da grešim dušu, ali mi je rekao, ma ne bre, to je zajedance, bez prdnja, bre šta ti. 18 i 30. Imam jedan problem. Vidim ja sam izašla iz duge veze. I moj polni organ je željan svega. I ti si meni super izgledaš, ja bi te je... Startovala sam te, mislila sam da si super, da si iskrena. Kad sam te upoznala ovdje, kada neko ko ustaje, ja sam, vi ćete da se izvinjavate, ja govorim istinu, ja napadam, ja mrzim tako. To meni nije iskrenost. To nije ono ko koriste reality igrač. To je sve napeto, na silu sve. Ja to ne mogu. A ti si rekla da voliš borbenu devu, da ti se to kad ja nije sreća. Ja sam prva sam ovako došla. Prva sam rekla da Lili, ovako sam rekla. Znači, podsjeća me na jednu bivšu učesnicu s kojom sam ja nešto imala u nekom drugom realityju, taj fazon. Ali veruj mi da ovo prevazilazi ludilo mozga. Znaš, kad ja vidim klip da je neko u stanju da se zakune u majku, da neko dolazi i takve stvari da radi sad kao njoj, evo ona pokušava sada da manipuliše klip, tu i stanu. Ja nisam uopšte spomenula ne, to što one govore, čovjek. Nema totalno druga samo bila. Samo da zabjela o majku. Samo da te majke mi moje, pričala sam samo situaciju koja se desila, a ne no, ono što one su uzele. Ne, one su uzele apartman izvukle iz konteksta koji nisam spomenula, čovjek. Irma, samo da ti kažem nešto. Nisam se sklonila niti zbog mesa, niti sklonila sam se zbog sebe. Jer meni ne treba da ti sam mnom se maziš, češkaš da idemo. Pa ne možemo da se dogovorimo, da ti kažem da ćemo za nedelju dana, da ti ovdje kažem, ovdje ću krišom, da te poljubim, da se smeškaš, da mi kažeš da ne bi to mogla, zato što zbog tate, da imaš dečka na polju, pitaš me kako mi ne smeta tvoj dečko, ja te mogu. I onda dođeš sa Janjušem, sediš i ovo radiš, ja prosim. Ali ja ne trebam.
Majke! Šta hoćeš da se smuvam? Ne, alo, ajde, ma ne, ja tebe gledam kao drugarica, to sam ti rekla. To sam ti rekla, da te gledam. A što prihvatiš moj glavom? A što prihvatiš moj glavom? A što? A što prihvatiš moj glavom? Na što sam ljubomorna? Ma daj, molim te, prva si mi matem kada ovdje sam rekla da mi se mesuri fizički dopad da to izgleda fraj. Mate, zato što lažeš! Lažeš! 18.45. Jesam li ti nekad nešto uradio podbukla? Budi iskrena. Meni nisi. Evo ti, vidi ovako. Šta sam ti uradio? Evo, slušaj priču šta sam mi uradio. Slušaj. Šta sam ti uradio? Kako se ja se tuširam, meni upao unutra. Gdje sam upao? Pa ušao tamo gdje se ukupatilo. Ona se tušira, a ušao u kupatilo. Ja tuširam, pa onda demonstrira silu da ja ne mogu se tuširati. Nije istina tako, nije istina. Nego sam rekao, ako se tuširaš, okej, možemo da operemo zube. Je li to strašno, Dalila? Da. Aj, budi realna, je li strašno? Dobro, ona nije htjela da joj ulazi. A ima već troje. Nisam ja dala ni jednu mušku. Ja kad sam čula da je ušao... Fram bio. I njemu sam svašta rekla. A šta sam ti ja loše uradio? I njemu sam svašta rekla. Ali, je li to da ja i ti ne pričam, ako sam ja ušao dok si ti bila tamo, ja ne znam gdje da sam da si bila. Mislim, znam da si bila, ali nisam namjerno ušao. Ja si namjerno ušao. Sam se rekao. Evo, ovako sam rekao. Ako sam rekao, dobro, ući ću. Da si želio da je vidiš. Nisam, Boga mi, ne radi se o tome da žila živote mi mogu. Nego, znaš o čemu se radi? Kaže, čeka njih šestoro, ova se tušira pola sata napolju, čeka šestoro. Ma to je šestoro. Njihov problem, ima ja da rekao, šta radi Aleksandra? Kaže, tušira se. Pa rekao, dobro, ako se tušira, možemo da operemo zube. Treba čekamo pola... Pa što niste ulazili pre mene se mensur, pola sata tu široša, što njemu niste nećemo ulazili? Nećemo se svađamo, pruži ruku. Molite to ruku da mi pružaš. Pruži ruku. Još meni te kao, jao, rekao mi ova i ona i ne znam još šta. Hoću, ajde reci. A šta ako ti kažem koja? Ajde reci. Pa poslije ću da odam čovjeka. Moj, nemoj me lagao, nisam pazit, ja ličam na Marijanu. Evo vidi ovako, nisi ja, nisam, ja nisam ja ovca. Prva stvar, ti se od prvog dana ne bi postavio tako prema meni kako si se postavio. Ja sam se loše postavio. Jesi. Ti si me na prvo napadati, ne, nisam bila, niti ste bila ti do kraja. Ja tebi jako gotivim, sad ćeš kad smo ja skrali na jazu, ja sam rekao, gdje si Aleksandra Kraljice? Da. To je bilo na jazu. 18:53. Jednom sam tamo bila napred, ne, za nedelju dana napravim 70 i stavim prvo 5, pa 10, znači igrala sam, ne znam nija, jednu utakmicu 5, pa 10, pa onda 50 i opet puknem u dan, jedan, puknem 70. 70.000 eura za dan. Igram 5, igram 5, igram 10, igram 50. I tako sam, znači... I koliko si izgubila? Ma, ja ukupno s tim momkom s kojim sam igrala, mi smo ukupno izgubili neki 300-400 hiljada. Koliko? Nas tri, pa nas ništa. Troje. 300-400 hiljada. Pa niš. Pa nije ništa, ali naša stvar, nijedan od nas troje, nije, znači mi niko od nas ne radi. 19:02. A s kim flertujem? S mesurom? Da si normal. S Janjušem. Janjuša gotivim kao personu. Pričamo o totalno drugim temama nego o tim koji mi mislim. Ne treba da meni... Ja sam već prošla 100 puta to u realitiju. Razumeš? Meni to ne treba. Zato sam se distancirala. Ali onda si me drugim postupcima razočarala. A kakvim? Ja nisam nikom ništa učinila. Nebitno, to je to. Ljuta sam, brate. Pusti da budem ljuta i to je to. Ja, ovdje budi ljuta, ali ja ništa nisam nikom učinila. A nema potreba da gotivim da beđeš na mene. Da mi pravi da sam ljubav. To što sam se ja zaklala u majku oko neke gluposti koja nema šta praviš veze od mene, sa ljubav? Ovom djevojkom. To što ja ste te samo molim, svoje frustracije ja samo pokre, molim, pokrenule za stolom. Pričam o mome tvojom odnosu. Znači, samo te molim, samo te molim da ne pričaš da sam ljubomorisala na Mensura i na njih. Ljubomorisala pa ti si rekla sam da je na to. Bože, ne, ljubomorisala sam na to što... Što te ja muvam, a ti ideš ja vam. Ja tebe mnogo volim. Tebe. A to je razlika između mene i tebe. Znaš kad bi mene mogao neko glavu napuniti za mene tebe? Mene niko ne puni nikad glavu. Nikad, ma k***o, pa si ustala i rekla. Niko. A što si rekla? Što sam rekla? Šta si, ja psiho, ko je psiho? Jesi. Što sam psiho? Psihopata. U čemu? O, i ti si psihopata. Ti si veći psiho, ti si veća. Ti si veća, ja molim. Ti govoriš za sebe, ja sam iskrena, ja ovo, ja jesam. Ono, ti igraš reality ovdje. 19:06. Pogledaj me u oči, nemoj da se nasmiješ, pitaću te, znači, Irma. Šta? Da li si ti došla napolje da kažeš me? Irma. Sve ja zaljubljena u tebe, ja sam te prekla... Ne, sinoć je bila na klipu. Okej, neću. Da li sad ti nije vama? Ali ti imaš djevojku. Ko ima djevojku, bre, žena Bože? Kakva faca? Slušaj, ko ima djevojku? A šta si malo prije pričala? Ja nemam, niti ću da imam djevojke. Aha, pa onda ništa. Šta ništa? Ne, sad, pošto je tako, imam.
super, sazraću. 19.09. Nikad mi se ovako nešto ne desi. Janjuša. Nikada, za tako kratko vreme da mene, da meni ovdje nešto zuju u stomaku. Ozmijem, znači ja ne mogu ti objasniti kako meni ovdje sve treperi. Nikad mi ne znam šta je to. Stvarno ne znam šta je to. Ovdje me boli, vidi, ovdje. Ne boli me, nego ovako mi struji uz stomak i ide mi gore. Kao da ću se šlogirati. Ozmijem. Kako važno. Pa ne lažem, stvarno je tako. 20:16. Pa 20:18. Pa šta je bilo? Otac mi u bolnici. A? Otac mi u bolnici. Ko? Otac mi. Otac je, stvarno? Mhm. A šta je, gdje je, tamo u bolestom, jel? Mhm. I ovaj, pa smo ubijemo te godine. Mali sin. I sanjala sam se. Koga? Pas mi je uginuo par dana pre nego što sam ušla. I sad sam sanjala to, znaš. Pa dobro, šta je sanjala se. Znaš, uginula je bukvalno za dva dana. Greškom. Greškom 3 godine imala. A koja rasa? Pekinezer. Pekinezer? Mm. 22:58. Sviđa mi se njegov reality, ne sviđa mi se to što on radi, što nije požrtvovan, što živi u etno selu sa 36-7 godina. Možete se odgovoriti? Da, da, obavezno. Možete svakome to ako je završio ideja? Nisam. S obzirom da sam ja u trećoj sezoni imao sukob kada je teo da tuče, da me predi. Da, ti ćeš imati sa mnom ozbiljne sukobe. Izgleda ove sezone ti si sam sukobe jedna p***ca mala koja ti mene nazvao još beskućnik. Prvi si me nazvao i uvrijedio beskućnik. Čekao sam te. Koje si beskućnik? Prehodne, ja nisam beskućnik. Kako nisi, živiš u etno selu? Pa ne živim, ja imam svoj stan. Plaćaš 1900 noćenja, Miljana Kulić 4900. Imam svoj stan. Kako se zove, sad ću ti ja reći, pošto si me prvi uvrijedio beskućnikom, ja ću sad ti paki dan ovdje. Ne možeš ti nikog. Tebe mogu, tebe mogu. Ti si mi jako zanimljiv za je***. Neću više da te ovaj... Moraš da razp***iš neke stvari, da si ti govnar prema svojoj ženi. I ti nju ni ne voliš, ni ti poštoješ, ni šta. Ti nisi p***o, ti si ostavio svoje dete. Maja je morala da plaća one, kako se zove, na riba. Maja je morala da te hrani, da te izdržava. Šta ti funkcionišeš ovdje? Zašto si ostavio sve kući i došao u reality i muvaš Marijanu od koje nemaš nikakve vajde? Ti si ostavio mamu i što ne kupiš škola? 23:13. E, vidi. Jeli, ajde, pusti meni te seljačke priče, nemoj neku, meni to da pričaš. Ne glumi mi damu. Damo, počela, ti ne možeš glumiš gospodina, znaš. 25 godina, zahvaljujući tom čoveku koji te stvarno izgleda boli. Ali ti nisi pošti dalje, gospodin sa 30 naša godina. Ma nema veze, boli mene k***. Meni je bitno da postoje neko drugi, za mene boli me. Ma boli mene k***. Klinkicama, kakva si ti gospodin? Ti postala dama sa 25 godina. Jesam, jesam i ne možem ulaziti u toalet dok se ja tuširam. Meni je jako drago, drago mi da si ti postala dama. Jer ja imam kući bebo 10 mjeseci, devojče su od 8 godina i nema potrebe. Ja svoje dete ne možem. Bože, da, ti ne... Ti si teko svoje dete... O čemu ti pričaš? Koja je logika što se ti tušira ženu i neko pere zube i što šetaš tise i dupeta na izvolite po ceo dan? Ništa mi nije jasno, boga mi. Evo nek mi neko objasni. Majko, 25 ja perem zube, ona se kupa dete. Samo mislim, kao nemoj dulaziš kao. Kao kupa će. Ne pereš kosu. Sebi. Trudna, on je znao da je Maja trudna i Maja dala sve ja sebe da mu dokaže da je trudna. Sedi ove sa mnom trudna žena, ona se stoji, kao još slika pojedine, sa starletama. Kao još pojedine, žena povraći godine, devu sve do znanja i ja sam trudna, njega zabole uvo. Ovaj čovjek je posljednji koji može da priča o moralu i o bilo čemu. Nesposoban je, ništa nije obezbedio sa 30 i nešto godina. Ti sa 30 i nešto godina kupuješ stan. 23:30.
Nas dve smo imale sukob na početku, zato što ne znam iz kog razloga ona je skakala svaki put kad se spomene moje ime. Ja sam odmah, naravno, uzvratila kako ona, tako i ja još gore. Tu se desio sukob oko posteljine. Isto ne znam iz kog razloga, zato što sam ja legla na njenom krevetu. I onda sam ja skontala da je to zbog Janjuša i njihovog odnosa na polju. Međutim, ona je negirala to, ja i dalje mislim tako. Ali ja sam se distancirala od tada od nje i gledam je ovako, posmatram je sa strane i rekla sam, Bože, sad ću, na kraju ću zgotivim ovu budalu, tako sam ti rekla. Zato što stvarno je legenda, lik je ovaj... Ali mislim da je štetno samo po sebi, za sebe to jeste, za sebe. Ja sam podlična šteta. Da, štetno je samo za sebe, a za druge i tekako okej. I mislim da ovdje je dobra prema svima, ne treba tako da budeš. Zato što i tekako mislim da ti ovdje loše misle. Okej, to je za sad. I tekako misle da sve najgore o tebi i pritom mi to što vidim kako prevraću očima kad ti kreneš, skačeš, ono kao Bože, kako budala. Ili je to tako? Jeste, mislim ona... Mislim da si štetna po sebe, ne treba to da radiš, treba malo da držiš do sebe. Mislim da si zanimljiva. Ne, nju neću sačuvati, sačuvat ću naravno Jaška. Znači, kad sam najgore stvari radio su me Milane, oni koji su me voljeli, oni koji me nisu voljeli, nisu me voljeli. Tako isto i njega. Bio on sa Majom, Marijanom, varo ženu, bio sa ženom, bio u momentu smiješan ili tragikomičan ili komičan. Njega ko voli, voli ga, tako da mislim da je glupo donositi sud. Ej, sad si mi dobar, sad si mi sličan, koji iz prve sezone, koji iz druge. Mislim da se mi kad uđemo u ovu kuću spustimo na neki nivo inteligencije, ono osnovnoškolaca. Dva prste, sam dobar, sad dobar sam, hvala. Znaš, ono, to je meni suludo. Ne spustite se vi, nego pokazujete ono što jeste. Ma da, ali to je meni suludo. Mislim da je i njemu suludo i mnogima ovdje koji razumiju ono što ja pričam, a normalno mene ne razumije svako šta pričam. Ponavljam, sa Viki stvarno imam dobar odnos za ovih 12 dana. Stvarno si mi simpatična, draga. Rekao sam ti da probaš neke stvari, ako možeš ispraviti, ali ti imaš taj šlif, tu simpatičnost i dragost u sebi, da i ono loše što radiš naće ljudi prostor da ti opravdaju neke loše stvari, jer će više tvoje pozitivne te i neke vrline isplivat. Ali pazi da ne budeš etiketirana loše ovdje i neke stvari rađe nekad zadrži za sebe nego da ih izneseš. Jer vjeruj mi, ima ljudi koji su ograničeni i mogu to na neki drugi način protumačiti. Ja i Janjuša nikad nisam poslao u izolaciju. Prošle godine smo, ja mislim, ja i on bili najviše puta tamo u izolaciji poslani. On je mene poslao više od jedan put, koliko se sjećam. Mislim da dva puta sa Minom. I da li još jedan put, nisam siguran. Ja njega nisam poslao ni jednom i neću ga poslati ni sada. Koliko god će nekome to biti ovako ili onako, smiješno, suludo, ludo. Ponoć i 30 minuta. Skuliraj, nekada kad ti kuliraš, kuliraj, nemamo problem. Nemoj me, kule, molim te, nemoj. Razumijem? Nikoga da daviš, nikoga da daviš me. A kako te volim? Ti znaš da te ja volim? Nikoga da daviš. Boga mi, ti znaš da te volim? Boga mi, ti znaš da te ja volim? Majke mi, ti znaš da te volim? Ne voliš ti mene. Ja? Ne, ja tebe ne volim. A što, aj reći jedan razlog. A što bi ti mene volio? Aj reći mi jedan razlog. Aj ti meni razlog daj što me voliš. Aj reći mi jedan razlog. Daj mi razlog što me voliš. Volim te. Pa reci mi što me voliš. Volim te. Što? Zbog čega? Šta to mi imamo zajedničko kad ti mene voliš? Ne voliš me. Ne mrzim te. Pa ne mrzim ja. Ne mrzim te. Pa ne mrzim ja. Ali ti ne volim. Sada te volim kao volim te. Čuj, ti meni kaže da me voliš, a ne kažeš mi razloge. Ali ako gotiviš, Stefana gotiviš, vela i mene. E vidiš kako ti, to su jadni potelci. Ponoć i 32 minuta. Izdrži. Izdrži bez cigare, izdrži. Ja izdržavam, nisam jeo cijeli dan ništa. Malo sam prije plazme, evi to ti to. Majke mi. A što da radimo sad? Ne možemo da ih rodimo. A nećemo da prosimo. Ja si ti danas... Koliko? 3 cigare sam ti ja nabavio. Jesam li? Ha? A ovo ne boje? Biću ja ljudi za tebe? Kao ti nema? Nisam je ljudi neko. A jesi, ne boje? Ne, nisam. Mislim, ne... Kad kažem ne odgovara, kad ne kažem opet ne odgovara. Nije ljubavi. Veruj mi, zadnje. Nije, ovo što sam ti malo prekle, to je zadnje. Pa, a ljubavi? Od sad ćeš sve da saznaš preko videoklipova. Ali ne, pa ne ljubavi, nego gledaj, znaš što je fora. Šta ima, nema šta da saznajem. Da ima nešto da saznajem što ne treba da saznajem, ti bi mi rekla prije noć da razumije. Nego je, nema šta... Šta se opterećuješ ti oko to? Šta obraćaš pažnju koji... Razumiješ što ti kažem? Šta ti je briga? Boli te ovo, kapiraš? 1:54. Tako da, sam se ti sprdaj, a ja ću što
Pa, reality je show. Naravno, ja se volim zajebati. Ne, aj ti smo najsmješniji dio što si. Kad hoćemo da budemo. Normalno. Kad hoćemo da budemo. Tako. Tako je. Ja o tebi jako dobro mišljenje imam van stola. I ja isto. I ja kažem svoje mišljenje o svakom kontekstu. Da, da. I kažem ga, ti ga savršeno razumiješ. Odlično ja tebe razumem, draga Irma, za jako kratko vrijeme. I ja tebe. I šta znaš kažeš? Ko znam koliko si namazan, ali ti znaš koliko sam i ja. I šta kažeš, ne sjećaš se kada sam te zagrlio? Kao prijatelja, da. To bi mi pa joh, nego kao... Pa naravno, prvo to što si dobio si umbart. A? Dobio si umbart. Da ne prilaziš svojim prijateljicama. To. Od koga? Ja bi svom prijatelju prišla, vjerujem. Od koga? Pa kako sjedim sad sa tobom, kako pričam sa tobom ne, da ja ne, imam neki... Ne, ništa. Pa ti sad ga mudruješ. Pa kako, ne kapiram te, ne razumijem. Ti sad ga mudruješ. Ti si došla danas za spopanje. Tebe je jako pogodilo to što u zadnje vrijeme ne provodimo malo više vremena, ne, je li ne, tako? Ne, nije me to pogodilo. Ma skloni mi tu štiku u predelu mojih genitalija. Nije, znaš šta je u pitanju? Nešto drugo. Zato što nikad nisi stao iza mene. A gdje da stanem, drugo? Šta? Da nisi nikad mi pohvalio. 3 sata i 23 minuta. A mi ćemo sada čuti Zeta od Viki. Nikolu, Nikola, dobroveče, dobro jutro. Ajde čujemo i tebe. Pa Viki mi je super ovdje. Iskreno iznenadila me pozitivno, sva je. Ti nju sad u stvari priputi upoznaš kao osobu. Pa čekajte, ljudi! Da, tako? Da. I vidim da je izuzetno vredna, da zna da kuva, da sprema, stvarno oduševila me što se toga tiče. E, tva žena isto vredna tako, jest. Da, naravno. Znači, familijarno su tako. Familijarno. Što se tiče Janjuša, ja njemu... Što je opisao? Što drugo da opišem? Ja najviše. Jesmo se da se jebala. 30 sekundi. Ne kažem da mi postavljaju za nadjeru. Ako je seks, kako? Kako? Karakterna osobina, šta kako, malo kažeš o ljudi. Šta ti se sviđa? Pa nismo mi nešto ovdje komunicirali pretrano. Ti će ovdje da pišem sve ovdje. Znam, ali nismo pretrano komunicirali ovdje da bi ja sad mogao neke osobine njene da iznesem. Aha. Vidim da je pozitivan lik, drago mi je što su je prihvatili svi. Što imaju lepo mišljenje, to je to. To je za sad mišljenje, tako? Promijenili smo. A jeste vas dvoje postali bliži malo ovdje? Okej, smo ono, čao, čao, ništa. Jeste porodi da klopeš? Jeste, dala mi jednom prilikom palačinke. Ali to sam, bilo je već, tu je sad. Jeste, ona je leko od Janjuša, ja sam sve za svim. Mislim, ja stvarno izbegavam, što se njega tiče, mi nismo imali ništa i nemam potrebe ja da se od njega sklanjam. Ali prosto, zato što ti ljudima ne možeš, to ljudi, da. Da, ja se prosto sklanjam od njega, inače ja, mislim, stvarno, nemam stvarno problem s tim. Ali sumnja se razvija. Ali zbog sumnje ja se eto sklanjam od njega i jeste da ponudim kad je tu, zašto ne bi, mislim. Naravno. Da. To je tačno. Što se Janjuše tiče, ja njemu kažem, mi ko da se znao 5 godina, tako neki utisak sam stekao. E sad, problem... To je sisnije. Kako? Tako je svi u njemu kažu. Kao da ga znaju 100 godina. Da, verovatno, zašto smo čitali non stop po njemu. Tiše! Jedino što sam ja sad bio stvarno preklađen katastrofa, nismo ni sedeli nešto, eto, na početku. Na početku smo sedeli 2 puta, jednom prilikom smo se ispričali, drugom prilikom sam upevao. Koga ćeš poslati u izolaciju? Pa, Janjuša. Janjuša? Ipak je svaja, svaja. Familija i te... Eto, sačuvao. To je jedini razlog, a stvarno imam pozitivno mišljenje i o njoj i o njemu. Hvala ti, Nikola. Nema neče. Nikola je sačuvao svastiku. Znači, Zoran ili Vladana će se pridružiti Janjušu u izolaciji i borit će se za opstanak u nedelju. A ja ću sada reći da i Zoran i Vladana imaju identičan broj glasova, najmanji na preseku. Oboje ćete se pridružiti Janjušu i vas troje ćete se boriti za opstanak u nedelju ujutro. To ne znam. A nakon mog odlaska ćete se uputiti u izolaciju. Pravila znate. Isključivo imate komunikaciju samo sa vođom, a to je Đole Kralj i nizak i više. 4 sata i 52 minuta. Bolje da
smo svi stali ovako i onda ko s kim jede. Ne brini, ne brini, ne može nikako. Daj mi to kod mene. Idi ti, ajde. Evo neka car lipo dili, to je to. Maknite prvo te boce. Pomerite tefu. Prvo da se jave ljudi koji ne jedu, brate. Dejan, koliko se nas? Ja imam svi. Samo care. Ljudi, Mensur, ja, Dejan i Dino, nas četvero. Koliko ima pizza? To je latino. Polako, ljudi. Evo da sjednemo za sto. Ajde, sjedite, ajde, sjedite za sto. Ajde, sjedite za sto, ljudi. Ajde, svako na svoje mjesto. A idite na svoje mjesto, dobit ćeš pilet, nećeš ostati bez. Stani, stani, stani. Ne, da mi nas četvora ne dozimo. Mensure, sjedi ti tu slobo. Svi ćemo za sto i podijelit ćemo. Ima je. Koliko ima pizza? Koliko ima pizza? Evo ja i Miča imam. Daj za izolaciju samo pizza. Polako, ljudi, ima ljudi koji ne jedu svinjetinu, znači ajde polako. Imaš... Sjedi, ej, ajde sjedemo, pa dijeli, Stepane, dijeli ti se neki, ajde. Ne, pa ali ja... I pileti na tikvice i feta sir. A tu ćemo uđeti, ja. Može i meni. Evo onda ćemo. Čekaj, po koliko dijeli ste? Ko će sad? Ja i Dino. Po koliko ima ljudi? Sad mi izbroje pizza. Mislio sam da si izbroje. Dvoje, ne, pede, nije dvoje. Milica sad nekako. Dvoje. Znači nije dvoje. A trebaš i za izolaciju, za troje ljudi. Ti sad, gdje sam? Sandra. Dođi vam, dođi vam. Aj, smilite. Ne može troje ići na našu picu ovu vegetarijanu, nemoj zajeba. Troje ne. Troje na pizu. Ne jedemo danima svakako. I da se odvojimo po jedno parče od svake pice za izolaciju, evo to, za troje ljudi. 25. Četiri pice nek ide na tri čoveka, ili ima ko se javlja dobrovoljno? Ja neću, ja odušao. Tri pice na četiri čoveka, misliš? Da, tri pice na četiri čoveka. Ja odušao. Tri pice na četiri čoveka. Gdje duže tri pice na četiri čoveka? Šta priča, bre, Miki? Četiri pice na tri čoveka. Četiri pice na tri čoveka.